Kako vi planirate, recimo, proslavite novu godinu sad kad su krenuli ti ukrasi? Pa ja ne obeležavam te paganske praznike, no, ta nova godina je paganski praznik i ja u to vreme spavam. Znači... Ne odbrojavate do ponoći ili nešto? Pa kak, iako ja živim u jednom selu 10 km od Leskovca. Ja se sjećam, pošto sam ja pre 3,5 godine se vratio na selo. Ja se sjećam kad sam ja došao 2015. na selo, trajno sam se preselio, 2015. na 2016. uopšte se nije čula nikakva pucnjava kad je bila ponoć. Ja sam prespavao, ono, okej. Okay. 2016. na 2017. bilo je malo pucnjave. Ova zadnja nova godina, to je tako pucalo, brate, u Leskovcu, to je koda, ono kad su komunisti bombardovali Leskovac 45. To je bilo, brate, ja sam se probudio. Znači, ono, 15 minuta nisam mogao da spavam, jer su ovi rokali sa tom pirotehnikom, razumeš? Tako da sam, ajde kažemo, dočekao novu godinu u smislu što su me probudili, nisam mogao da spavam, ali sad, šta da radimo, demokratija. To će to, naravno, kad se obnovi teokratija, to će da biti zabrino. Eto, neće moći da se puca, da se ljudi isteruju iz pameti. Tako da, kad me neko pita gde ćeš za novu godinu, ja kažem pod Jorgan planinu. Znači, ja pod Jorgan, razumeš, tamo 9, 10, pola 11, zaspim, probude me tamo u ponoć, šta da radim. Tih 15 minuta budem budan i posle nastavim da spavam.